Da, da, čekaj, da. I onda on da uzme naš šot. Da. I on je u tu korku, stane tebe. I ono što je pu, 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 pu. Ganar. Pu, ganar. Pu, ganar. I tebe ostaš, i neki ljudi, siromaci, vidjeli tebe, ti daljnjaci, da, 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 da. Vaka bila, vaka, vaka. A ko? Ko palčica? Ovo je palčica. Ne znam, nije. Vaka bila. I... Ti si plakala. I on te uzem. I oni gama, vratam što da... Ti, mogla se rip tamo. Mogla se rip tamo. Sad ćemo sad... Ako ne... Ti ode. Ti sad, ti što je za kralja. Ti ješ imat puno dečice. Ali vidi, vidi u kuglu. Ovo ti je kralj. Vidi što je jeste žaba. Ali, ali ti ga da poljubiš, to ti postane kralj. Ne. Ti druga ljubim žabu. Hoćeš ti mi da budeš polim u kraj ženi? Hoću, hoću. Pa onda ti ljubiš žabu. Ajde, baš, 50 dinara.